Gotovo svaki drugi stanovnik Srbije mlađi od 30 godina je bez posla. Ovo je jedan od najvećih problema Srbije, budući da je nezaposlenost povezana sa brojnim negativnim pojavama, poput besparice, povećenog kriminala, mentalnim oboljenjima, samoubistvima, razvodima brakova, što sve utiče na bezbednost i zdravlje nacije. Umu da bude jako nezgodno. Pa teško je, da, dosta je danas teško, zato što za sve danas treba veza. Da. Ako znaš da radiš, ne valja što znaš, zato što će te pretplate, ako ne znaš onda zašto ne znaš, tako da mislim da je jako teško. Prema podacima Nacionalne službe za zapošljavanje, mladi u proseku čekaju oko 2 godine na posao, čime ulaze u kategoriju dugoročne nezaposlenosti. Na evidenciji Nacionalne službe registrovano je 186.000 nezaposlenih mladih, što je učešće od 25,3% u ukupnoj nezaposlenosti. Rešenje njihovog problema leži u sopstvenom angažovanju, ako je zaverovati ministru prosvete. Država može da uradi mnogo, država treba da uradi još mnogo, ali niko nema ni moralno pravo da čeka na državu da mu reši problem zapošljavanja. U odnosu na stopu nezaposlenosti opšte populacije, stopa nezaposlenosti mladih u Srbiji je dvostruko veća. Mirica Marić, Moja televizija.